Radovi koje su najavili u mesnoj zajednici Šid polako se privode završnoj fazi. Prednji deo fasade, jednog od najstarijih objekata u ulici Karađorđevoj, gde se nalaze prostorije mesne zajednice, srpsko-ruskog prijateljstva, vojnog odseka i pokreta izviđača, sada ima mnogo lepši izgled. Rekonstruisana je i okrečena fasada, kao i bočni zid sa kapijom, a u planu je nastavak radova kako u dvorištu, tako i uređenje travnjaka ispred same zgrade. Vremenske prilike idu na ruku građevinarima koji vredno rade na izlivanju pešačke staze u ulici Veljka Paunovića. Stanovnici ove ulice, kao i pešaci koji se kreću u pravcu Šid-Vašica i suprotno, do sada nisu imali izbora te su se kretali putem na kojem je prisutan veliki broj putničkih i teretnih vozila. Završetkom ovog trotoara pešaci će se kretati bezbedno. Mogu da vam kažem iz iskustva kog sam ovdje već dugo vremena, najviše ću znači zbog dece. Zbog bezbednosti djece, drugo bezbednosti i nas, drugih ostalih stanovnika koji ovdje živimo, pošto ovdje saobraćaj jako pravi put, vozači se ne pridržavaju, nažalost, ali prvenstveno kažem najviše zbog djece, a i zbog nas. Jako nam mnogo znači da, i mi pripadamo naseljenom mjestu i da imamo uslove dostojne čovjeka. I mogu se zahvalim svima koji su doprinjeli ovome da nam učine ovaj veliki, veliki ovaj gest, za nas jako mnogo znači. Znači nam jako mnogo. Imamo djece, imam i ja dvoje unučad koji idu u školu, mali su. Saobraćaj se pojačao kako je ta carina napravita, pa malo problema i sa to im ima. Ja dugo godine već živim tu, 20 i kusur godina, stalno se mučimo. Sad hvala onome koje je dao novac i pomogao nam da dođemo do toga. Do sada je izliveno oko 400 metara staze od planiranih 940. Urađen je i most preko kanala koji do sada nije postojao. Sredstva za radove izdvojila je mesna zajednica i lokalna samouprava opštine Šid.